Pozdrav YouTuberi, danas ću vam pokažem kako da instalirate Windows XP na virtualnoj mašini. Znači, pre nego što počnemo sa radom, skinite prvo ovaj Windows XP Pro SP3 Activated, to jest ISO file, Windows XP ISO file, kao što možete vidite. Se očita pošto mi baguje, evo ga, to je taj ISO file. Link će vam biti u deskripciji, skida se preko torrenta. Znači, kada skinete to, otvorite virtualnu mašinu. Malo sporije otvara i sve sporije radi jer snimam, ali nema veze. I evo ga, otvorilo se. Znači, sada kada hoćete napraviti virtualnu mašinu, idete New. Onda napišete ako želite XP, što u ovom klipu radimo, znači kucate Windows XP, nije bitno, znači ovdje možete staviti bilo koji, ja ću staviti samo Windows XP, Microsoft Windows, Next, već postoji to ime, znači Windows XP 2, ok, ovdje podešavate RAM memoriju, ja ću ostaviti tako kako jeste, idete ovdje ništa ne radite, ide samo Create, idete Next, Create i sada sačekate i evo, napravila vam se virtualna mašina. Idete sada, izaberete tu virtualnu mašinu, idete Start. I izaberete onaj ISO file što smo skinuli. Znači, izaberete ga, tamo gdje ste ga skinuli, nađete ga i izaberete ga, i evo ga. I kliknete na Start. Znači, ja ću sada prekinuti jer instalacija traje oko pola sata, a meni to ne treba jer sam pre toga napravio novi. Znači, kada napravite, otvorite, znači završit će vam se instalacija, onda će vam se restartovati virtualna mašina i onda opet vi pokrenete, to samo će vam se pokrenuti i radit će. Evo da demonstriramo. Znači, začekajte samo da vam se učita. Evo ga, počinje. Evo sada se kao pali Windows XP. Evo ga. I evo ga. Welcome. Znači, ja sam ovdje već nešto koristio, zezao sam se, igrao sam se da im da li nešto radi. Znači, radi sve kao da je najobičniji, kao da je instalirano na fizičkoj mašini, ono je na virtualnoj, znači sve radi. Evo vidite, pustit ću vam nešto, malo mi baguje. Evo, vidite, sve ima kao kod običnog XP-a. Znači, to je to, čao.